da vidi Zlatko. Znaš, da vidi Zlatko šta je propustio, što nije teo da ide sa nama na more. Da vidi Zlatko što je propustio, što nije išao s nama na more. Ne vitlaj. Vidi Zlatko. Vidi Zlatko šta je propustio što nije bio na more s nama. Ljubavi, meni je mnogo lepo s tom. Mnogo lepo. A šta sad to po tebe? Ne, kamera je tamo. Divan dan nam je danas bio. I današnji dan je bio divan. Divno se osjećam, stvarno. A svaki dan je sve lepši i lepši. Znaš? Znaš li ti to? Znam. Samo nešto sad da ručkamo malo. Prazna čaša Na mom stolu iz te čaše ti si pila. Ako je sreća ispijena, nek bude kafa razvijena. Ti si stela moja ljubav, si moja duša, si moja sunca. Ajde malo neka vidi pejsaž. Pejzaž. Čekaj malo. Malo ovako, malo ovako. Čekaj malo. Za naše godince specijalno jedan lep snimak. Od nas za vas. Sutomore. A posle Viht Budva. Ekstra mjesto. Budva u ponedeljak. Ponedeljak u Budvu. Ne vraćamo se kući do septembra. Nego kako? Kad je bal neki svadba. Ne idemo kući do septembra.